I drugari, pozdrav i dobrodošli u moj novi video. Kreće, hajde da kažemo, predprolećno prskanje kajsija. I pre je bilo hajde da kažemo, pre je bilo kakve provere, izvinjam se, majstor je tu. Pre je bilo kakve provere automizera, prvo što trebamo da uradimo jeste da sipate malo vode, hajde da kažemo, automizer i oteramo. Oteramo uglavnom na livadu, dole na šetalište Dunava, malo dalje od šetališta i ovde od samih kuća komšiluka, da ne bi slučajno isprskali nekoga i da probamo mašinu. Prilikom probanja puklo je crevo i evo ga crevo, nažalost nisam bio tu da snimim, ali smo zamenili, znači, ovo crevo koje u sebi ima ovo, kao što vidite, nove šelne, tako da smo to zamenili i odradili smo dva prskanja. Sad ćemo da operemo, znači, traktor od svega, jer prilikom svakog prskanja, kao što znate iz prošlog videa, smo ga prali, preprošlog u stvari, jer prošli je sad već izašao, a sada moramo da ovo operemo, jer ne volim da se ovaj otrov stvrdne na ovu kompletnu priču, već volim da sve skinem, operem fino i onda je da bude spreman. Sutra radimo opet dva automizera, tako da pravimo drugi video. I treći video, načeta je jedna membrana na, ajde da kažemo, samom na samom automizeru. Tako da smo membrane kupili, samo da vidim da li je Ćale tu stavio ili ih je možda drži u kolima, da vidim samo gde su. Evo ga, ovde je zafirica, evo ga staro crevo. Ono je već bilo načeto, kao što vidite. Nove membrane, ova vam je gornja, gde se druka vazduh, i ove dve sa strane, pitanju agromehanika, kao što vidite. Međutim, u zadnje vreme to nema kvaliteta, tako da je tu problem, razumete. Menjamo ih često, isprobavamo razne proizvođače, ali evo, kupili smo nove membrane, tako da će to biti za u nedelju video koji će biti treći. Izlazi vam ovaj, znači verovatno subota, drugi deo nedelja sa prskanjem gde ćemo snimiti, i treći deo će biti zamena membrana na automizeru. Tako da, lajkajte video, subscribeujte se na kanal. Našao sam inače takođe fabričke farove Vesel, koje su bile ugrađivani u IMT kao radni farovi, znači Vesem, ako sam dobro upamtio, Vesel, Vesem. Tako da to ćemo menjati, novi toplink namešten, funkcioniše kako treba, podmazano, tako da sad idemo na pranje. Ove farove ću možda zadržati, malo ih prebrisati, naravno sediti, a možda ih ljudi damo na giveaway. Tako da čisto da znate, znači možda odu na giveaway ovi, pošto pozadnje imamo ovo okruglo radno svetlo LED, one će dostanu. Malo mi se iskrivili ovaj nosač s farovima, tako da ću da ga ispravim, to je prilikom grane neke se udari i onda se iskrivi. I onda ćemo staviti te VSM farove, znači originalne one IMT-ove, koje u sebi ima poziciju, dugo, kratko svetlo, pa ću naručiti, onda u njega ide H4 sijalice, naručit ćemo LED sijalice. Evo, svakako mnogo bolje svetli LED, mislim, to nema šta pričamo mnogo vezano za to. Tako da, to je to, ajmo da operemo mašinu, pa da zaključujemo video i da eto još neke stvari vam kažem vezano za traktor, šta će biti od radova i za samo automizer. Automizer je kranj, agromehanika kranj, KŽK, 330 litara, tako da odrađena su dva automizera. Kako, Ćale, eto mali update, kako si saznao za membranu da je lošija? Kako sam saznao, to se tačno da vidjeti, a automizer nekako radi, onako, pš, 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 nema da kaže, pš, gubi nego, pritisak. Pš, da, bom, gubi pritisak. I uglavnom crkava gornja, ne, sa strane. Gornja, centralna. Centralna, to bukvalno svake godine radimo, retko kada mogu da rade više od godinu dana. Tako da, kada se završi prskanje, kompletno operete ovaj automizer, isperete pumpu dole više puta i malo, znači ono pod pritiskom oterate, ne da da izađe magla, ono pomagla, znači da ga operete skroz, ali i pre proleća se kontroliše. Tako da ovog puta videli ste samo ono crevo je već bilo načeto, zamenjeno je i kupili smo membrane, tako da će to biti nedeljni video da to snimamo. Hajmo na pranje. Obzirom da ima masnoći i prljavštini po felnama i svuda, znači to svakako naprska malo da mu ga da, što se kaže, na sve četiri felne. Može i po motoru malo slobodno, ne mnogo po kablovima, ali gde god imate masnoće, mnogo velikih zaprljanja, svakako slobodno to uradite. Imamo jedan sunđer za čišćenje, pranje, kako god hoćete.
Znači gdje god imate masnoće, možete s ovim čistačem felni koji naveli za svu tu prljavštinu, slobodno da skinete i operete. Uradili smo ovu, hajde da kažemo, dekontaminaciju, tako da čekamo da to malo odradi svojih par minuta i krećemo sa pranjem. Samo malo. Samo da sutra nastavljamo sa prostorom. Dobro. Nakon toga, kad peremo, naravno, sve ovo i kad kemija uradi, odnosno učini svoje, uradit ćemo jedan mali, ajde da kažemo, British Shine, odnosno vosak, da ga zaštitimo koliko možemo, ali ćemo prvo sačekati 2-3 minuta da omekne prljavština i onda ćemo krenuti generalno sa pranjem, pa ćete to i sami da vidite. Sad ću ja ovako da vas pomerim ovde, da ne prska voda, a da vi možete svakako da gledate kroz to. Znači, ovo se prska kad se opere auto. Možete nanositi na krpu, ja neću, jer svakako nismo završili kompletno ni poliranje, ni sjaj, ili možda bude i svakako farbanja, naravno, ukoliko bude bilo zainteresovanih firmi da učestvuju sa materijalom, odnosno sa bojom, kako sivom, tako i crvenom IMT bojom, može ona Irkon 3-1, može Piturin, to su generalno, mislim, najbolje boje, tako da će i to biti kao projekat. Pitali ste me i za termostat, to će možda biti neka ugradnja pred jesen, sada je on spreman kompletno, ostalo nam je da kad završimo prskanje ga kompletno još jedan put lijepo ispuškiramo svuda i da ga podmažemo maksimalno. Zato imamo sad mast pripremljenu sa tubom. Veliki pozdrav za naše prijatelje kanala, znači u popisu imate Car Vertica link sa 20% popusta, kliknite na njega, kupite, osigurajte se prilikom kupovine vozila i naravno pomažete naravno za dalji update kanala, sređivanje, bolji kvalitet i sve ostalo, kao i naših prijatelja IMT Darko. Tako da kada sačekamo da se ovo malo odmasti, krećemo dalje sa pranjem. Sada ću ja da pustim vodu. Samo da uzmem drugari crevo, pa nastavljamo dalje sa pranjem, pošto ovo je kratko, ne može, ono je samo za dopunu. Thank you.
sad se tu sve što je bilo masno sniga sa felni. One su tu i najprljavije generalno, mada imaju mnogo dijelova generalno, tako da koji su prljavi. Već je lepo vrijeme, tako da će biti interesantno koncerta. Dakle, da kažem ono što ti imam ovu. Sperem na samo ovo. Ja nisam bio, ali ćete vi generalno da vidite sutra u videu. Znači, prilikom zagrevanja, odnosno ajde da kažemo prilikom prskanja voća na ono i uzbrdu i nizu i sve to, na leru nikad ispod dva nije pao, pritisak ulja, tako da znate. E pa, drugari, sad ćemo isprskaviti smo na ovim bitnim mestima. Šta mi je bitno, da stig mi je da prljaština sve više spada s njega, da se ne zadržava. Tako da smo ga oribali koliko smo mogli, automizari najbitnije smo oprali i ovo belo skinuli. Ali mi treba još malo ono za skidanje masnoće, pa idem po to. Znači, da je god je traktor masan, s ovim možete svakako da skinete to. I treba će mi ovdje, znači, oko automizera, gdje ne mogu da priđem svakako sa krpom da odmastim ovo oko automizera. A ovo je dobra stvar, naravno da postoje bolje stvari vezane za ovo, ali ajde sad na brzinu da sutra svakako ponovo prskamo pa zbog toga. Tako da ću sačekati još malo da ovo se kaže. I sve se dešava. Na svežu farbu kad stavite prljave prste, to se tako ubaci u farbu da mu treba ne znam koliko pranja da bi to uradio. I onda da je god je malo, što se kaže, usran. S ovim će svakako, ako kupujem danas drugu torbicu, malo ovu kvalitetniju sa više. Tako da, to.
E pa drugari, znači ostalo nam je još, samo da prebrišemo, da ono što nagriza opera u masnoću oko puževa, jer ja mogu tu lepo da priđem, a i svakako planiram da sutra ga na pumpi na šmrk, još da ona je od 100, 130 bare na pumpi, tako da to operem pozadi, gde ovo i uvlači i lišće i zemlju i prljavštinu i svašta nešto. Tako ću to još jednom da isprskam. Krila sam na prsku da se odmaste, kao i ovo ovde što vidite, ove tragove crne, to treba da se riba. A sad sam u gužvi oko majstora i oko toga da idem za grad. Tako da sam na brzinu ga ispro, sutra ponovo idu prskanje, tako da snimamo drugi deo. To je ono što vam je važno, čisto da znate, maska tu grmi. Znači idu Vesem farovi, Vesem, kako god. To je inače bila prva ugradnja, također onaj ko nije znao, radni farovi nekada na 560 i 577 Hela je radila za IMT. Ovdje to generalno nema kabinu pa da bi mu se stavili oni sa strane radni, ali Hela je radila one kockaste nekada. Tako da ćemo to da mu zamenimo i stavit ćemo mu H4 LED cijelice. To je to. Znači, pre samog prskanja voća prekontrolišite automizer. Znači, u nedelju, pošto radimo kompletan remont ovih membrana, kućište samo, pumpe smo radili generalno skoro, menjali klipove, to je bilo pre 2 godine, i kompletnu pumpu, kao što možete da vidite, tako da menjamo membrane, skida se, znači ovo kompletno, odvaja se ovaj deo pozadi, da možda se odvoji, znači da se ovo skine, da možda pristupite generalno dole pumpi, onda odvojite sa strane, to je kućište duro aluminijum, pa morate da pazite, mislim da su 17 ili 19 ključevi, kad skinete morate ulje ponovo da napunite, napumpate membranu na kraju, mislim da je 1,2 bara, ako se nešto sećam, ili 0,8, slagaću vas, nešto od ta dva, tako da ćemo to da radimo, i to je to, sutra snijemo prskanje, drugi deo doćete da vidite. Jedva čekam te farove da uzmem, tako da će biti interesantan kontent kad vidjet ćemo da ću ovdje da zadržim, pa da pozadi uradim dva radna LED kockasta, ili da dokupim još jedno ovako ukruglo, ove da sredim pa da dam na giveaway, mislim da ih sredim, da ih očistim. Tako da u one fabričke, ajde da kažemo, ćemo staviti generalno LED sijalice, tako da će biti interesantno, tako nas čeka brdo kontenta za ovaj vikend. Vi uživajte u klipu, subscribeujte se na kanal, lajkujte ovaj video, komentarišite, zapratite me na Instagramu, a mi kao i uvek se vidimo u nekoj narednoj priči. Do tada, veliki pozdrav i živi mi bili!